Jedna od prvih stvari koje sam želeo da uradim kada sam izabran za ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, to je da pokušamo da kreiramo što više projekata koji će biti uz pomoći lokalnih samouprava. Upravo zadovoljstvo mi je što se nalazimo ovde i Kula je upravo mesto koje na najbolji način pokazuje šta znači biti korisnik ovakvog razvoja Srbije i za koje je vizija predsednika Vučića. Jer Kula će se naći veoma brzo na brzoj saobraćajnici, na autoputu, ovde će brzo prolaziti pruga koja, eto, do pre godinu, dve se razmišlja da li će biti ukinuta, sada će se tom prugom voziti 120 km/h i ne samo Kula, evo tu je i Subotica koja će dobiti brzu prugu, tu je i Kraljevo koja će dobiti izlaz na autoput konačno, već s krajem sledeće godine. Tu su i neki drugi gradovi koji na svaki način pokazujemo šta znači kada se Srbija razvija. Provodimo viziju predsednika i gradimo brze pruge, i gradimo brze saobraćajnice, rešavamo probleme koji, kažem, na izgled su decenijama bili nerešivi, što naravno imamo, što naša ekonomija je sve bolja i bolja. I zato sam veoma srećan što će se 11 opština i gradova javilo na ovaj konkurs. Ukupna vrednost je 200 miliona dinara, 100 miliona dinara odvojilo ministarstvo, ostatak su odvojile same opštine i to su projekti unapređenja bezbednosti dece pored škola, svetlosne signalizacije, parkirališta za invalide, sistemi za pametno upravljanje saobraćajem, dinamički sistemi za merenje tereta vozila u pokretu i mnogi drugi slični projekti, jer će svaki grad pre ili kasnije u Srbiji, svaka opština prihvatiti taj koncept. Koncept pametnog grada znači bolji i veći komfort života ljudi.